Da, ja sam se jako obradovala i čast i zadovoljstvo imati priliku da radiš po scenariju Duška Kovačevića, pa još i režiji Duška Kovačevića. Lepo smo se družili na snimanju, imali smo isto tu privilegiju da budemo sa Lanetom Gutovićem, koji je odigrao ovu malu ali divnu ulogu i koji nije dan propustio da nas ne zasmeje. Ove, i eto, moja uloga, videli ste film, je možda nekako najnormalnija od svih likova, da izvinu svi ostali. Ali, ove, da, imali smo prilike sa Duškovim tekstom da nađemo ove, momente da vezamo sitan ves, tako bih rekla. Eto, i ove, to je to. Tako, imate neka pitanja? Hvala, Blanka.